se ovde radi o vašoj budućnosti, o diplomama koje vam izdaje taj fakultet, konačno i taj univerzitet koji ne vodi računa o tome šta je njegova uloga u društvu. Uloga je da obučava, da kvalifikuje, da izdaje diplome koje nešto vrede. Dakle, nekoliko stvari moramo ovde da razumemo. Prvo, profesori, došao je trenutak, prelomni trenutak, kada mi moramo da se konačno rasporedimo na dve strane. Na jednu koja će da ćuti i da pušta prevare, laži i krađe i plagijate. Plagijati jesu sve ovo, i krađa i laž. Dakle, moramo se podeliti na profesore koji će na to da pristanu i na one druge koji će da ustanu i glasno kažu da to ne prihvataju. Ovde ne može biti neutralnih.